dugo trajete, naravno za to je zaslužen i vaš vokal i vaša harizma, ali da li će ovo biti neki, onako neka jagodica na, vaš, na vašoj karijeri? Pa trebalo bi tako da bude sad, nikad se ne zna šta može da, velike su emocije u pitanju i tako dalje, ali nadam se da ja sam pripreman i orkestar, tako da nadam se baš tomu. Da li imate temu? Pa neka trema postoji zaista već par dana, ali to je, nije ona trema nekak sada me ono slomi, ali, pozitivna neka trema, to je, to u stvari više odgovornost nego trema. Da li ste ponekad svesni koliko miliona ljudi širom regiona i u dijaspori se venčalo od vaše numere, rasplakalo od vaše numere, rastalo, spojilo i tako da? Pa zato je umetnost ta i svaki umetnik koji to doživi, to je zaista onda ispunjenje. Znači, nije uzalud radio, nego radio zaista onako kako treba, iz duše, iz srca i tako dalje. Mislim da je to najveća nagrada za jednog umetnika. Zašto večeras baš crno? Od glave do pete ste u crnom. Da, ja ovaj, inače preferiram crnu boju i na mojim nastupima i ovako u privatnom životu. I ovaj, kad obučem neku drugu boju, nekako se ne osjećam, kako da kažem, lagodno i tako. Ali crna boja mi je omiljena. Šta sa gostima? Nemate goste večeras? Nemam goste, a ovaj, publika će mi biti gost i to je najveća podrška. Tako da, ovaj, pa nisam htio da prekidam kad krene ta euforija, da bude sve ovo jedno pesmo za pesmo, onda kad neko dođe, pa dve, tri pesme, pa onda opet ja i tako. Mislim da imam toliko pesama da nije bilo ni potrebe, tako.